Pa mislim, to je, čovjek treba se prekrasiti da kaže hvala Bogu što je to tako i nadam se da će biti na neki dan to sve završeno. A zahvaljujući ta projektu koji malo duže traje, koji ima probleme, a problemi su nastali ne zbog lokalne samouprave, ne zbog lokalne samouprave. Znači ovaj projekat je trebao biti ukinut, pa nekako na molbu naših saradnika iz opštine i neke razgovore koje smo vodili sa ljudima iz tog projekta, uspelo se ponovo vratiti nazad i evo danas smo u situaciji da gledamo nešto što stvarno ovaj deo zaslužuje i nadam se i ovaj deo ispod koji trenutno nije završen, odnosno koji će se završavati u nekom budućem vremenu do mosta, imat ćemo prilike sigurno da dođemo ponovo, da otvaramo te radove i da učestvujemo u nečemu što smo godinama želeli. Pa meštani ovih sela ovde, to je sve opština Pirot, mi ne delimo to, prema tome, znači bilo gde je to moguće da se uradi, pogotovo iz projekata koji dolaze sredstva sa strane, mislim da je to vrlo bitno, jer sama opština sigurno nema toliko mnogo sredstava da bi mogla sve sama, ali konkursi, kao što je ovaj i možda neki budući, da li u prekograničnim saradnjama, da li u regionalnim saradnjama, trudit ćemo se sigurno da postignemo što više, a ne samo ovde, nego u svim delovima opštine. Kad bi mi znali šta ova država planira i koje ćemo sredstva od ove države dobiti, sigurno bi mogli da planiramo i mi nešto više u budućnosti. Za sada je to prosto neizvesno, jer svakodnevno čujemo i na televiziji, svedoci smo, da se menja ovo, da se menja ono, da se ukida ovo i tako dalje, a sve to u nedostatku sredstava. Vidjet ćemo koliko budemo ostvarili sredstava, toliko ćemo i mi da ostvarimo.